Prva knjiga Samuilova, poglavlje 9. Saul dolazi Samuilu. I ovdje ćemo vidjeti sada kakva su se sve proviđenja desila za pomazanje Saula za cara. On je prvi car u Izraelju. Poslije njega je bio David, jer je Bog odbacio Saula. I vidjet ćemo dok budemo čitali prvu Samuilovu zašto ga je odbacio i kakav je on bio kao car. Dakle, nije bio veran Bogu na način na koji je to trebalo. Beše jedan čovjek od plemena Venijaminova, kojemu ime beše Kis, sin Avila, sina Serora, sina Vehorata, sina Afije, sina jednoga čovjeka od plemena Venijaminova, hrabri junak. I on imaše sina po imenu Šaul ili Saul, koji beše mlad i lep, da ne beše lepšega od njega među sinovima Izraelovijem, a glavom beše viši od svega naroda. Dakle, bio je visok, bio je lep, bio je stasit i bio je naočit, što bi ovdje rekli. A Kisu ocu Saulovu nestaše magarice, pa reče Kis Saulu sinu svojemu, uzmi sa sobom jednoga momka, pa ustani, idi i traži magarice. Izgubili se magarići, pa treba neko da ih nađe. I on prođe goru Jefremovu i prođe zemlju Silisku, ali ne nađoše, pa prođoše i zemlju Salimsku i ne beše ih, pa prođoše i zemlju Venijaminovu i ne nađoše. Dakle, šetali, prošli, što bi mi rekli, iz jedne mesne zajednice u drugu mesnu zajednicu i prošli su sve te atare i nisu našli magarići. I on pređe goru Jefremovu i pređe zemlju Salinsku i dobro. A kada dođeš u zemlju Sufsku, reče Saulu momku svojemu koji beše s njim, hajde da se vratimo da se ne bi otac okanio magaraca i zabrinio se za nas. Jer mi smo već toliko daleko otišli, sada više otac ne brine za magarce, kakvi magarci, sad se brine za nas, jer smo mi postali ko magarci, izgubili smo se načisto. Doduše, to da ne piše, to sam ja rekao. A on mu reče, evo u ovom gradu ima čovjek Božji kojega veoma poštuju i što god kaže, sve se zbiva, hajdemo k njemu, može biti da će nas uputiti kuda bismo išli, jer on je videlac, kako su oni smatrali, i on će nam kazati gde su naši magarići. A Saul reče, momku svojemu, hajde da idemo, ali šta ćemo odneti čovjeku, jer nam je hleb nestalo u torbama, a dara nemamo da odnesemo čovjeku Božem, šta imamo? Nemamo ništa, prazni smo ruku i džepova. A momak opet odgovarajući reče Saulu, eto u mene četvrt sikala srebra, to da nam dam čovjeku Božem da nas uputi. A u staro vreme ko bi išao da pita Boga, govoreći hajde da idemo kod videlaca, jer ko se sada zove prorok, u staro se vreme zvao videlac. Dakle, zvanje nekih proroka. I Saul reče momku svojemu, dobro veliš, hajde da idemo, i pođeše u grad gde beše čovjek Boži. Zapravo, hteli su da odu kod Samuila, da ga pitaju gde su magarci, da pita Boga gde su njihovi magarci. I kada iđahu uz brdo gradsko, sretoše devojke koje izlažahu da zahvate vodu, verovatno neki bunar, pa im rekoše, je li tu videlac? A one odgovarajući rekoše, jeste, evo pred tobom, tu ispred vas je pohitaj, jer je danas došao u grad, jer danas narod ima žrtvu na gori. Dakle, prinosili su žrtvu paljenicu tamo negde na nekom uzvišenju. Kako uđete u grad, naći ćete ga pre nego pođete na goru da jede, jer narod neće jesti dok on ne dođe, jer on treba da blagoslovi žrtvu, pa onda će zvanice jesti, zato idite jer ćete se tada naći. I otidoše u grad i kada dođoše usred grada, gle, Samuilov polazeći na goru srete ih. Dakle, baš su na Samuila naišli. I Gospod beše objavio Samuilu dan pre nego dođe Saul, rekavši, sutra u ovo doba poslaću tebi jednoga čoveka iz zemlje Venijaminove, njega pomaži da bude
vođa narodu mojemu, da bude Nagi, narodu Izraelu. I on će izbaviti moj narod iz ruku filistejskih, jer pogledah na narod svoj, jer vika njegova dođe do mene. I oni su galamili, to smo čitali u prošlom poglavlju, da žele cara i da žele da imaju isto cara kao svi ostali narodi, i sada to ne ponavljamo. A kada Samuilu ugleda Saula, reče mu Gospod, eto čoveka za kojega ti rekoh, taj će vladati mojim narodom. A Saul pristupi k Samuilu na vratima i reče, kaži mi gde je kuća videočeva. A Samuil odgovori Saulu i reče, ja sam videlac, hajde predamnom na goru, danas ćeš sa mnom jesti, a sutra ću te otpustiti, što ti je god u srcu, kazat ću ti. A za magarice koje ti je nestalo prije 3 dana, ne brini, jer su se našle, i čiji će biti sve što je najbolje u Izraelju, edeli ne tvoje i svega doma oca tvojega. Dakle, da ćete vi, suštinski, on mu suštinski kaže, na ono što je najbolje u Izraelju, da će biti u tebe i u tvoga oca, u tvoj dom, jer ćeš biti vladar. A Saul odgovori, reče, nisam li od plemena Venijaminova, najmanjega plemena Izraeleva, a dom moj najmanje između svih domova plemena Venijaminova, šta mi dakle govoriš tako? A zašto su oni najmanji? Zato što kada smo čitali Sudije, vidimo da je 120.000 Venijaminovog plemena bilo pobijeno, zapravo celo pleme, sve je bilo pobijeno, i njih 600 je pobjeglo u pustinju, i onda su za one devojke morali da ih hvataju, i nisu imali devojke za sve, kada su uništili Javis, grad. I sada Saul kaže, šta ti to meni pričaš, pa mi smo najmanji, a moja porodica je najsiromašnija u Venijaminovom plemenu. A Samuilo uze Saula i njegova momka i odvede ih u sobu i posadi ih u pročelje među zvanicama koje bijaše do 30 ljudi. A Samuilo reče kuvaru, donesi dio koji ti dadoh, za kojega ti rekoh, ostavi ga kod sebe. Tada donese kuvar plećku što beše na njemu, i Samuilo ga metnu pred Saula i reče, evo što je ostalo, uzmi, preda se, te jedi, jer se čuvan, jer je sačuvano dosada za tebe, kada rekoh, pozvao sam narod, tako jede Saul sa Samuilom onaj dan. Potom siđoše s gore u grad Samuilo i razgovara sa Saulom na krov kući. Na krovu to ne znači da su krovi kao kod nas, nego su ravni, pa su veći deo dana, a i večeri provodili na krovu. A ujutru uraniše, i kada svitaše, zovnu Samuilo Saula na krov i reče mu, digni se da te otpustim. I kada se diže Saul, izidjoše obojica, i on i Samuilo. I kada dođoše na kraj grada, reče Samuilo Saulu, reci momku neka ide napred, a on prođe napred, a ti stani malo da ti javim reč Božju. Evo dakle vidimo ovde kako se desilo to da je Bog izabrao Saula i kakvo je sve proviđenje. Izgubili se magarice, oni to traže, prešli su iz jedan atar u drugi atar, iz treći atar u četvrti atar, bolje rečeno iz jednu opštinu u drugu opštinu, današnjim rečnikom, i nisu ih našli, onda su došli tamo gde je Samuilo, i Bog kaže, taj će biti onaj koga oni traže da im bude car. Kaže, bio je lep, naočit, visok, glavu, za glavu višlji od ostalih, tako da je tu proviđenje vođeno tako, i Samuilo njemu već nagoveštava da će on imati neku posebnu ulogu, on to naslučuje, i vidjet ćemo u sledećem poglavlju takođe znaci i znamenja koji će se ispuniti pre nego što Saul postane car u Izraelju, kada bude bio pomazan, i onda posle ćemo pratiti šta se dalje dešava sa njim. Ono što je jako zanimljivo, a to je da je Bog odgovorio na poviku naroda da imaju cara, i dao im je cara baš onakvog kakvi su oni bili kao narod neposlušnog, baš kao što su bili oni neposlušni, da bi
u polovini njegovog vladanja izabrao, pomazao Davida, što ćemo također vidjeti, da bude car koji će biti čovjek po Božjem srcu, koji će raditi onako kako Bog zapoveda. Veliki sin naš Bože, hvala neka ti je što ti nas ljubiš i čuvaš i što ispunjavaš naše potrebe i molbe koje upućujemo tebi, ti nas blagoslovi za tvoje carstvo, za tvoj dolazak, pripravi nas za taj veliki dan i pomozi da ne budemo neposlušni kao što su bili Izraelci koji su tražili cara, već da ti budeš naš car, da budeš onaj koji ćeš nas voditi i upravljati naše misli, naše stope, da nam pokazuješ put kojim da idemo i da se tebi obraćamo. Vodi nas, čuvaj i štiti i pripravi za tvoj dolazak, u Hristovo ime večno. Amin. Lep pozdrav svima.